Pre par dana sam nastupala u Sloveniji, bio je jedan dvorac i tamo je bio stand-up i ja sam kao malo uvijek htjela da budem princeza i sad sam shvatila da mogu i u farmerkama i u majici i u patikama da stojim i da budem princeza i to je za mene sloboda da pričam šta hoću, radim šta hoću i da i dalje budem princeza kao što sam htjela da budem kad sam bila mala. Jelena, sine, završi fakultet ili čim završiš fakultet naći ćeš posao. Mama Tito je umro, jeba. Više ne ide tako. Hvala. Šta je sloboda? To je da mi ne kažeš da nešto ne mogu, pogotovo ako se tebe ne tiče ili ne smeta. Ja volim to, volim kratko i prosto. I onda meni tako priča, i meni se onako šire zenice, ja se onako idem lagano ka zidu, hvatam se za kvaku od prozora da skočim kao prvi sprat, jebi ga, slojim nogom, neću da je slušam, i samo mi kroz glavu prolazi, zašto, o zašto, dveri nisu prešle cenzus. Pa da mogu da je bacim kroz prozor i bude po ustavu. Sviđa mi se, dobro mjesto za aplauz, dobro, dobro, politički veoma, slatko. Za mene je sloboda ono sedanje u gaćama uz pivo kad je žena kod svojih, šalim se. Sloboda je kad moja ćerkica od 1,5 godine skuplja pikavce po plaži i žvaće ih, ali već tu prestaju svake slobode jer se uvijek nađe neko, na primjer ja, da joj ne da to da žvaće. A ona se bori za svoju slobodu, eto, od 1,5 dana i drži se do toga da će da žvaće te pikavce, makar propušila si 1,5 dana. E, to je za sloboda, borite se za svoju slobodu šta god radite. Znate ono, kad toliko pijete da sanjate da ste žedni, kad se toliko ožderaš da sanjaš da si žedan, je se desilo to nekad nekom? Da. Ja sam se prvog večer toliko nažderao i zaspim i sanjam, žedan sam, sanjam 4 Playboy zečice kako mi peru automobil i sve prskaju onim crevom, cede onaj sunđer po sisama, a ja pokušavam da otmem crevo da pijem vode. E, to je taj nivo. I onda kad sam se konačno domogao tog creva i napio vode, onda sam rekao, okej, devojke, sad sam spreman za vas. I onda je u san upao moj komšija s bušilicom, izbušio njima silikone i krenuo meni na mozak. Jer Bosanac svako jutro kači sliku u 5, jebo mamu, ko u Luvru da živi, svaki dan mora zakači sliku. Valjda jede te bombonjere, šta radi, nemam pojma. Vasilić! I Jelena Radanović! Zajedno smo stand-up RS, vidimo se neki sljedeći put. Hvala vam puno.